a ti da budeš pametan. Razvod braka ne dolazi u obzir. To je mesto pored Marije i deteta. Da makar ja moram da vam ustupim ovaj stan. A onom bradatom jarcu ja ću da pokažem. Ama čoveče, ja više od ovoga ne mogu. Ma ja sam u stvari lud što sam se izvao. Dobro, a po čemu sam ja kriv što vas je napustila Elza? Kakve to veze ima sa mnom? Ti si je podgovorio da ode. Sve si ti to zamesio na tvoj fini način. Znam ja sve. Bolje da preispitaš svoje ponašanje, sram ti bilo, a ne mene da mačetiraš tu. Ja da se preispitam. Tek ću od sad početi da se ponašam na nivou. Ma neće ti ovo lako proći, da znaš. Ti meni pretiš? Pa misliš da se ja tebe bojim? Šta kažeš? Ti meni. I ja tebi. Biraj vreme, mesto i oružje. Evo sad odmah.